centrom Zlatibora sinoć su odjekivali rock'n'roll zvuci. Brojni posetioci imali su priliku da uživaju u najvećim hitovima legendarnih Party Breakersa na čelu sa frontmenom Zoranom Kostićem Canetom. Cane, 40 godina za vama dan po dan, koliko još planiraš? Pa ono, koliko Bog daje. Pa po tebi se može reći da će dati bar još 20. Jao, hvala ti mnogo, da ne budem nezahvalan, ali trudit ćemo se. Znaš, u trudu i naporu je sve. Reci mi, da li primećuješ da je sve više gradskih trgova koji se pune rock svirkama, za razliku od primata koji ranije imala narodna muzika, a prestonica malo kasni za svim tim? Znaš šta, lepo je to, znači, znaš, izađeš ispred i onda vidiš klince, malu decu, vidiš, znaš, raznih generacija ima tu, znaš, ne smemo da ih izgubimo, znaš, ne smemo da ih izgubimo u nenormalnim porukama i frekvencijama, znači, to je najvažnije. A sad, da li ima primat ili ne, ipak smo mi folk narod. Rođen sam u sanju vagonu na prozište juga. Nije bilo mesta za mene, dan je bio vreo, a potel... Utisci sa samog Zlatibora, da li ste ranije nastupali? Pa svirali smo mi na Zlatiboru već jedno 3-4 puta. Planovi same grupe za dalje, album neki? Nemam pojma. Mi smo već, ono, od 23. maja smo na turneji, znači sviramo svaku nedelju i sve to, ono, znači, svugde smo bili. Evo, poslednje svirke je, ono, Glamoč i Sarajevo. Znaš, dobro je što i dalje odlazimo u neke delove bivše države gde nikad nismo bili, a gde živi strašan narod, dobar narod. Znaš, ima mnogo dobrih ljudi. Znači, ovi što dolaze na rock koncert i sve to, jako su dobri ljudi, jako dobrodušni, gostoljubivi i sve to. I drago nam je to kako se oni odnose prema nama, znači, iznenađeni smo. Svugde gde smo bili, svima smo bili mili. Bio sam svuda i radio sam svašta, svako mi je bio dobar drug. Na svom sam dlanu tražio tajnu, vidio sam samo pesmu. Zlatiborsko kulturno leto traje do 30. avgusta na raznim lokacijama na Zlatiboru. Turistička organizacija potrudila se da sezona bude ispunjena brojnim koncertima, kulturnim događajima i tradicionalnim manifestacijama.